Ja ne znam zašto ima problem sa tim da kaže da sam ja, ne, nisam ja prozivala zbog nekog plasmana, da je provociram zbog mesta, nego zbog toga da je dokažem da ljudi napolju vide sve apsolutno i da je dokažem da Marija Ana, koja je ovde mesec i po dva, je imala veći procenat od nje bez dupliranja. Znači, Jovani su bili duplirani glasovi i da je kažem da se apsolutno sve vidi napolju, pošto je pričala do pre par dana kako je ona favorit. Ja pričam kako će biti u top 8, da. Ja pričam kako. Ja svima pričam kako nikad u životu ne bi... Pa ja gledam sebe tu i kako mi ne zanima, to ne želim da izađem žene. Nisam završila. Nikad to nisam rekla. Pa sam htjela da je ukažem na to da se ti favoriti tako... Ti pričam da si u top 5. Ja sam u top 2. Pa eto. U top 3. Ja ne pričam za sebe pa sigurno. Pa se Kaća favoriti, htjela sam da je ukažem na grešku ako misli da postane favorit, pošto je moja mama postavila pitanje još koliko realitija treba da prođe da bi Jovana postala čovek. Ona verovatno zna jer gleda. Ona me nekada ogovara, ogovara me sigurno u mom prisustvu. I uopšte nije bilo sad kao ja sam neki